Dakle, država Srbija neće dozvoliti da nasiljem ugrožavate bilo koga. Dakle, svi oni koji misle da siledžijstvom, nasiljem, napadima na ljude, fizičkim napadima na ljude, možete da ostvarite političke rezultate, grdno se varate. Država Srbija je dozvoljavala proteste koji su bili nekada prijavljeni, nekada neprijavljeni. I ovaj sad, sve ovo što viču ovde okolo, sve je neprijavljeno, sve je protivzakonito. I sve to puštamo, dok ne dođe do nasilja. Sve smo puštali sve vreme. Njihov je jedini problem bio taj što se okupljalo sve manje ljudi. Sinoć je bilo u piku, dakle, 1584 čoveka. Na početku je bilo značajno manje. Na kraju značajno manje. Nervoza zbog toga. Ovo sam rekao zato što je danas Ljilja Smajlović rekla da niko ne sme da kaže koliki je broj ljudi. Dakle, da u ovom trenutku ih je koliko sam obavešten manje od toga. Ali je buka velika. Zato što fašista Obradović i tajkuni Đilas i Jeremić moraju da se vrate na vlast. Zašto moraju da se vrate na vlast? Moraju da se vrate na vlast da bi mogli ponovo da pljačkaju, a nervozni su iz više razloga. Znaju oni dobro da je završena istraga, i to tek nedavno, višegodišnja istraga o funkcionisanju preduzeća pojedinih tajkuna u ovoj zemlji. Znaju oni šta posle toga sledi, znaju koliko su para opljačkali baš od tog RTS-a u koji su upadali sinoć. Znaju i nervoze i kod nekih drugih tajkuna koji ih podržavaju i medijski i finansijski. I ja ih razumem. I valjda očekuju da kod svih ljudi to mora da probudi strah i paniku. Pa su mislili valjda da neću smeti da dođem danas da govorim ovde, jer strašno je kada fašista Boško krene i kada tajkuni Jeremić i Đilas negde krenu. Ja nemam strah, ja mogu da izgubim samo život. Ništa više. Ja nemam 500 miliona evra. A ja ću se borim za Srbiju. I ne plašim se sile batinaša i sile džija koje napadaju, zato što znam da je moj posao da Srbiju branim. I nema ništa preče i nema ništa veće od toga da branim, štitim i odbranim Srbiju od tajkunskih sile džija i od fašističkih batinaša. Oni koji su sinoć unosili testere, valjda da nameštaju frizure novinarima na RTS-u. Pa pitajte novinare RTS-a kako se osjećaju. Oni što su razbijali staklo zato što im je to jedino što im Đilas nije oteo u prethodnim godinama dok ih je pljačkao. A da ne govorim o tome da mi se čini da je svima sve potpuno jasno i apsolutno jasno kada vide kakvu podršku dobijaju iz Prištine, jer u Prištini sinoć u 22.15 glavna vest je bila da je Đilas pretučen. Haradinajevi i Tačijevi mediji tako javljaju. Đilas pretučen. A samo on tuko ljudi. Nikoga pipnuo nije. Samo on tukao ljude. I mislite da možete da obmanjujete javnost i sve druge. A ja sam, vidim, pogrešno razumeo Haradina. Ja sam mislio da se on šali kada je rekao da će da me sruše s vlasti. A ja sad vidim da on to ozbiljno mislio, da ima ozbiljne saradnike. I ja nemam tu nikakav problem sa tim da o tome govorim javno, a ljudi u Srbiji mogu dovoljno dobro da vide i dovoljno dobro da znaju koliko su zemlju opljačkali i pokrali baš Đilas i Jeremić. Ovaj Boško Obradović je običan sitni fašista koji misli da batinanjem ljudi, a to nije jedan put učinio, već bezbroj puta, od prebijanja Goce Uzelac i Mare Dragović ispred televizije Pink, do prebijanja, odnosno zavrtanja ruke Maji Gojković, napada na službenicu Republičke izborne komisije u Skupštini Srbije, do toga da je pretukao, naredio prebijanje sopstvene članice koja je napustila njihovu odborničku grupu. Imaju neku patološku potrebu da tuku žene. Kao što se sinoć posebno hrabar osetio kad je ostao u desku sa ženama, kako se zove ona fina žena Jasmina Rakočević, divna žena jedna. On joj sad određuje šta će on da radi, šta će ona da radi i tako dalje. Ali naišli su na tvrdorah. Naišli su na nekoga ko se ničega ne plaši. I uopšte ih se ne plaši. I od početka svi znamo da nije njima meta ni RTS, nije njima meta niko drugi. Meta im je taj koji ih se ne plaši da im u lice kaže da su najgore lopuže,
Meta im je taj koji ih se ne plaši da im u lice kaže šta su sve opljačkali. I meta sam ja zato što provodim nacionalnu konsolidaciju Srbije, zato što Srbija više nije onako siromašna kao što je bila u njihovo vreme kad su oni bili bogati, zato što je Srbija i ekonomski i vojno i na svaki drugi dan i na svaki drugi način neuporedivo jača. I ja mislim da u ovakvim uslovima nikada niko nije održao neku konferenciju za novinare. Apsolutno niko nikada. Ali sam ovim želao samo da pokažem ljudima u Srbiji da strah ne sme da postoji od huligana, batinaša i fašističkog lidera Boška Obradovića i tajkunskih lidera Đilasa i Jeremića. Ono što mi je mnogo važnije, to je da zamolim normalne ljude, pristojne ljude koji drugačije misle, da ih zamolim da ne učestvuju u nasilju, jer svi koji su učestvovali u nasilju i sinoć ili bilo kada u budućnosti odgovarat će pred licem zakona. I to je jasno i oko toga nema igre. Pred zakonom su svi jednaki, oni koji učestvuju u nasilju, koji krše zakon, pred zakonom će da odgovaraju.